Krasno dete moje, kao salivena. Izgledaš u njoj kao od šećera, rano moja. Ali to nije istina, meni plavetna boja ne stoji dobro. Ali dete moja... Nema tu ali, ja valjda najbolje znam. Malčika ima pravo da je plavetna boja ne stoji. Tako, ja nisam znao, mislio sam ko... E pa nije baš ni tako, meni svaka boja dobro stoji. Eto vidi ženo, a ti se uvek mešaš u one stvari koje ne razumeš. Samo da jediš moju lepu miciku. Ma nisam mi 100 puta kazala da me ne zovete Miciku. Oprosti dete moje. Da, sad oprosti kad je već sve rečeno. I onda kažeš da je ja jedem. Da, ti jediš. Ko? Ja? Ti jediš. To nije istina. Evo neka kaže Malčika. Evo neka kaže. Je čedo moje? Da tvoja mati tebe ne jede. Kaži dete moje kad je tebe tvoj otac jedio. Te čovjek bi s vama svisnu, djeda, zar vi nemate drugog posla? Gosti će za koji čas da dođu, a vas nije ni brige. Imaš pravo, idem odmah u kuhinju. A vi, otac? Ja sam mislio, ali evo, ako ti kažeš, odmah idem, samo se ti nemoj jediti, znam da ti jed pokvari apetit. Draga Malčika, meni se čini da bi mogla malo blaže postupati sa svojim roditeljima. Dosta, znam me šta ćeš da kažeš. Tvoji roditelji tebi čine sve što god zaželiš. Pa zar ne bih imala pravo? Ja činim ono što mi je po volji. Nego ja bih rekla da gosti već dolaze. Idem odmah da javim Strini. Ljubim ruke, gospojice. A, krasota. Ovom haljina stoji da bolje ne može biti. Di se gdje šmak? Opet Njemčite? To 6 mi garnih. Možda bih imala razloga i nezadovoljna biti sa vama. Tako, smijem li pitati zbog čega? Zbog one gospojice sa kojom ste na posljednje muziki toliko koketovali. Vi mali sijez. Kao da ne biste znali da mi je do gospojice Milice vrlo malko stalo, ili kao da niste ubeđeni da pored sjajnog sunca iščeznu sve zvezdice. Da, na posljednje muziki ja se dobro sjećam da sam tek 7. kadrila od vas ugrabio. Jeste, bila sam na sve druge angažovana. Da, ni na jedan sa dvojicom, ali na 2 sa jednim sa gospodinom Brankom. Znate i to. Znam. Gospodin Branko je dobar igrač. Gospodin Branko inače nije loš. Prostite, iz mene govori ljubomora. Dobro. Ja zavidim i senki Znamo vaše. već da umete laskati, no kanda dolazi i drugi gosti. Ljubim ruke, gospojice Malčika, baš svakda ponizni sluga. Drago mi je, gospodine Tošici, to je lepo od vas da ne date čekati na sebe. To nikad nije bio moj običaj, posebno ne sad, kad me u vaše prijatno društvo iščekiva. Ali zbog čega držite ruku iza leđa? To je malenkost, ali od sveg srca. Da brzo, nemojte me mučiti. Mučiti? Kako krasna reč. Zar bi ja bio tako sretan da vas mučim? Vi ste uvek u tome sretan, gospodine Tošici. Kako ste dobri. No sad neću više da vas mučim. Evo šta je. Buket! Vi ste bili i ostajete najgalantniji mladić našeg doba. Onda dopustite da vam ovu kitu cveća posvetim. Dobro, ali ko će sad moje cveće dići? Ja ću biti tako slobodan. Bravo, gospodine Branko, to se zove veština. Samo sreće, gospodice. Klanjam se, gospodine. I ja vama. Hvala tako. Dobro večer. Izvolite se razvezuriti. Blagodarimo. Kako si, Milice? Nešto me boli glava, još me nije ni pogledao. Milica nešto traži. Mislite? Sigurna sam. A šta to? Gospodina Štanciku. Tako, sad smo se svi iskupili, možemo dakle na posao. Da, posao. Starije neka se izvole kartati, a mi mlađe mi ćemo, što da počnemo, što? Ja predlažem da se igramo žmure. Ali molim, to je vrlo lepa igra. Ne, primaj se, gospodine Tošici, vi biste bili u velikoj prednosti, ali nevizanim očima tu morate po mraku. Ali ste vi vrag, gospođice Ja predlažem, Malčika. na primjer, da igramo 1/4. Gospojice, smijem li molim? Polako, gospodine, još ne znamo da li se predlog primio. Ja ga ne primam, već predlažem da sviramo i pevamo. Vaš je predlog najbolji. Primate li ga, gospodine? Primamo! Dakle, da sviramo i da pevamo. Ako je za kartanje, neka izvoli za ovaj sto. Ženo, hoćeš se kartati? Molim lepo, ja spadam u mlađi sve. A nas dvojica u stariji, dakle, Darde ili Piketa. Darde, ako je po volji. Izvolite, molim. Ja idem u kuhinju. Dakle, da sviramo, ali ko će da peva? Pa gospođice Malčika. Pokoravam se većini. Velim većini jer gospodin Branko nije glasao za mene. A vi znate da se ja kao žurnalista uvijek držim javnog mnjenja. Ova je melodija za pevanje, ne biste li me htjeli pratiti, gospodine Branko? Ne znam, gospođice Stanković, u kompoziciju što se bore? Dozvolite da vas ja pratim. Molim. Što se bore, misli moje, iskušeno mi ću da te veli, da me gramo i nas zavoje, gde nam srce govori. Ne valja.
dobro. Ili ja ili vi ne pevate dobro. Da, gospodin Štancik uopšte ne peva dobro. O, to vi, gospodine, možete najbolje presuditi. A zašto to? Pa zato što imate velike muzikalne uši. Kako vi to razumijete? Molim. A da počnemo sada nešto drugo. Ne, naprotiv, da produžimo da pevamo. Vi ste, gospodine, moj najuporniji protivnik, ali neka. A sad neka peva neko drugi. Možda gospođica Saveta? Imate pravo. Ja sam na nju sasvim zaboravila, ali gde je samo? Evo me, draga malčeka. Začudo. Gospodin Branko kao da zna čini i mađi, jer tek što te je spomenuo, a već si se ovdje stvorila. Vaša bi pretpostavka vrlo laskava bila po mene samo kad bi bila istinita. A pošto nije istinita, nije ni laskava. Dakle, Saveti, izvoli pevati. Pevat ću. Svaki pogled oka tvoga sjajnom suncu podoban, plenio je srce moje, učinio robom nam, da te ljubim, ah, jedina, celom svetu kazat ću, samo tebi, ah, premila, tajnu ovu sakriću, samo tebi, ah, premila, tajnu ovu sakriću. Vrlo lepo. Začudo kako se tvoj glas slaže sa glasom gospodina Branka. Ona je ljubomorna, neuviđen draga malčika. Naprotiv, gospođica Malček ima pravo. Nije li tako, gospodine? A pa to vi možete najbolje presuditi. A zašto to? Pa zato li imate velike muzikalne noge. Sad sam mu vratio. Nije baš najbolje ispalo, gospodine Tošić, no nema veze. A šta ćemo sada da počnemo? Šta? Ja ću da predložim. Da ti igramo pozorja. Pozorja! Crvena dama. Tikleni gornja. Zelena dama. No ako to nije ludaka. Najzad jedna prava karta. Ko to kuca? U ime zakona pozivam vas da se predate. A to ste vi, gospodine Njuškalo. To ste vi, gospodine Sokoloviću. Oprostite, nisam znao da ovdje sedite, inače se ne bih usudio. Prokleti lopov kako laže. Gospodine Sokoloviću, vi znate da zvanje moje, moj položaj, zahteva da se staramo o sigurnosti varoši ove. Sada ste vidjeli da ovdje nema lopova. Pa video sam, da bome da sam video. Osim ako ova dva plava oka nisu lopovi koji znadu čovjeku srce da ukrade. Pozorja. Gospodjica će, nadam se, oprostiti moje smelosti. Gospodine Njuškalo, dolazite u pravom trenutku. Gospodo, predlažem da gospodin Njuškalo bude živopisac za naše pozorje. Ali kakvog Glumati glumica ulogu študira. Da, možemo predstavljati dramatske spise odličnog novosadskog građanina Koste Trifkovića kao zimus na novu godinu. Dakle, čestitamo, brzo hvatajte mesta! Čestitamo! Danas nisam trezan, ma i sutra ću opet biti, al bit ću oprezan. Ma i sutra ću opet biti, al bit ću oprezan. Mama i tata da će nama dukata, i mama i tata da će nama dukata. Šta će nam dukati kad ćemo se voleti, samo dragi ja i ti. A šta će nam dukati kad ćemo se voleti? Čekajući kanda sam i zaspao. Napako, koliko može biti zahoda?
7:30? A ja mislila da je tek ponoć prošla. Čekajte da vidim spava li nam Čiča. Da bome da spava, sve rđe. A moj muž? Nema ga. Postelja ni dodirnuta. Dakle, banči, karta se. Šta ja znam šta sve radi. Ovo je tek 14. razumete, tek 14. dan našeg bračnog života. Iz ovih 14 dana ovo je već 3. dan da izostaje po celu noć. To se više ne može podneti. Ja sam najnesrećnija žena na ovome svetu. On izostaje po celu noć. A on mi dakle ne voli. A ako mi ne voli, ja mu onda ne trebam. I ako mu ne trebam, ja ću onda biljem. Idem svojoj materi. Juče došao Čiča u goste, pita za svog krasnog Stevu. A ja sirotica lažem tima posle samo da ne dozna da ima muža Bekriju. Razmislim brže bolje postelju i otaram siromaka čovjeka u 8 sahata u krevet. Njega sam otarala u postelju, sluškinju na muziku, sve samo da se ne može više podneti. Sad idem svojoj materi. A ne, hoću da mu reknem da je on jedna Bekrija koji ne zaslužuje takve žene ko što sam ja. Gospodine, vi ste jedna Lola, jedna Bekrija koja po celu noć tumaradi. Vi dakle ne zaslužujete da vas dočekam. Zato s Bogom, Mara. Tako? Sad samo da zapečatim. Tako. A spolja ćemo napisati mome... Pa ne može tako, on nije moj muž. Dakle, gospodinu S. Grabiću ovdje! Tako, pismo ću ovdje dostaviti. Pa sad s Bogom, gospodine mužu, i tražite sebi drugu ženu. 7 sati pije, meni se ne spije, jer sad se moja mala po krevetu valja. Dostođe vola, mora da je već dockan. Hoću reći rano. 6:30! Jel moguće? Prokleti farbl. Od juče 7 sahata pa sve do sad. A ne možeš, brate, kad si u gubitku pa sve čekaš da se regresuješ. Nego što sam juče imao peha. Ja imam 20, čira firma. Ja 3 sedmice, čira 3 keca, ja 3 keca, čira 4 kralja. Pa da se sad čovjek ne jedi. A rekao sam da se neću s čirom više igrat farbla. Nego, idem sad da ugnječim postelju da Mara ne pozna da nisam noćas u kući spavao. Već ću ja njoj reći da sam došao punkt 12. Ne, recimo polak 1. Uvijek je bolje na frtaje jer se pečuju kad iskucavaju. Tako, idem sad da ugnječim postelju. Kakve su to torbe u mojoj sobi? Ja. Tako. Pa sad nik neko kaže da nisam cijele noći u kući spavao. Baš smo ti mi muški pravi, Lole. Sad idem da budim Maru. Maro! Šta je to sad? Postelja ni dodirnuta. Šta to može biti? A da nije u ovoj sobi? Nema je ni ovdje. Šta to znači? Sofka! Sofka! Zapovedite, gospodine. Ti gospoja! Valjda u svojoj sobi. Tamo je nema. Onda u drugoj sobi. Ni tamo je nema. Onda u trećoj sobi. Gromi pakao, ni tamo je nema. Pa onda nije u sobi. Dostođe vola, jel? A kakav ti sobarski, ne znaš biti gospoja, a? Prostite, gospodine, ali ja sam bila na muziki. Tako je, ko je to dopustio? Milostiva gospa mi je rekla da ide. Moja žena? Da, oma čin je došao onaj gospodin. Kakvi gospodin? Ja ga ne poznam, nisam ga za ovo 14 dana što sam kod vas nikad videla. Gromi pakao, devojko, to si lepši i lepši. A kako izgleda taj gospodin? Onako, nije baš ružan, pre bi rekla da je lep čovek. Onda? Pa onda ništa, on je došao, poljubio se s Milostivom. Šta poljubio se? I onda mi odmah Milostiva gospa rekla da idem jer mi neće trebati i ostale sa tim gospodinom. Gromi pakao, devojko, da to nije istina. Da kako nije, još mi taj gospodin 2 seksira dao što sam mu torbe ovo. Torbe? Tako je, ja sam u svojoj sobi našao torbe. Gromi pakao, nema sumnje, to je ljubavnik moje žene. Sofka, hoću da poludim. Sofka, pištolj ovamo! Ju, nemojte Milostivi gospodine
se ubijete. Ni reći više pištolj Ali ja ovamo! ne znam kako to izgleda. Prokleta djevojko! Kako? A kad idem da se svetim? A krvničko koleno! Kad njih će podi! Tvoj posljednji da se kućno! Seoska sam lola, to već svako zna. Nema veće lole nego što sam ja. Napred, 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 Srbine! A su vragovi ti varošani, što ti mogu da piju. Nego zato sam se opet održao. Junački održao. Nismo ni mi sa sela baš koje kakve šuše. Svi su ziduli kad sam ja njima rekao šta mi Srbi treba da činimo. Moja snaja opravila mene u 8 sahata u postelju. Ja u 8 sati da spavam. Pa ni moj deda nije tako rano lego. A ja ti lepo, pa polako, pa šumangele. Ubjegli se. Samo da ne doznadu. Nikome nije video ući. Sad ću lepo da legnem, pa ću kasti da sam spao celu noć. Kako je ovo pisano? Gospodinu S. Grabiću ovde. Pa to je na mene upravljeno. Šta li to može da bude? Gospodine, vi ste jedna lola. Šta? Jedna bekrija. Ja bekrija, koja po celu noć tumarate. Kad se brže bolje saznalo. Zato ne zaslužujete da vas dočekam s Bogom, Mara. Oho, ovi mene s oproštenjem teradu iz kuće. Mene, njihovog čiku koji nije žalio dan i po se vozati do Novog Sada. Mene, priznata gosta i narodnjaka. Lepo. Boga mi lepo. Ovo mi se dopada. No dobro, ako nam ništa drugo ne preostaje, a mi ćemo torbe ušake, pa put za uši. Neka si ti samo narodnjak. Moraš da stradaš. Ali kad vam kažem, gospodine, da nema nikoga kod kuće. Nema nikoga kod kuće. Nikoga. Tim bolje, gdje sam ja sam, tu sam ja prvi čovjek. Šta rekao? Zar mi inače nismo prvi ljudi? Mi berberi, barbijeri, inače, brice. Ko zna sve novosti po varoši? Brica. Ko zna sve tajne muške i ženske bez razlike? Brica. Ko su najveseli ljude? Brice. Svaki svira u tamburu. Ko je primio najnižim i najvišim krugovima? Brica i uvek brica. Djevojko, nismo li mi prvi ljudi na svijetu? Samo da vam nisu ruke tako crvene. Neće mi to ništa, draga moja Sofija. Ja se ne zovem Sofija, nego se zovem Sofka. Sofka. Ali svejedno, za koga je i dobro je. Ja, na primjer, ja se zovem Joakim Jean Sapun. A? Šta veliš? Pa nije baš ni to neko ime. No to ti ne razumeš ko što ne razumeš ni znači mog berberskog položaja. A sad, s Bogom, draga Sofija. Sa Bogom. Kaži gospodinu svome da će kroz posahata opet doći da ga... O, sisate. To jest brijem. A sad, s Bogom. Sa Bogom. A ne, još imam ovu biletu, dostavim. Samo da mi je nekakva kuverta. Aha, evo je. Tako. Uđemo u biletu, ostavimo ovdje. Tak. Juš te lepo. S Bogom. Moj, jel ko vidio takvog brezobraznika? Ne mogu da ga ostavim. Dođem do puta pa se opet vratim. Opet pođem pa se opet vratim. Sama se na sebe jedim što volim toga lolu što ga evo ni sada nema. Sirota gospa je sasvim izvan sebe. Muževi, batina vama treba, ne dobra žena. Milostiva gospoja, Šta si stala, nemaš svoga? ništa milostiva, oma idem. Šta dičeš? Ali milostiva gospoja. Čuti već je. Da ne govori ni reč. Šta ne govoriš, govori već je danas šta si stala. Milostiva gospoja, govori htjela sam već da je kažem dalje. da je gospodin bio ovdje. Gdje je bio ovdje? I pitao za vas. I šta si mu rekla? Ja sam rekla da ne znam di ste na što se gospodin jako razljutio. Neka nek se ljuti baš. I onda je uzeo pištolje. Pištolje? I otišao sam ljuti da se ubije. Se ubije zbog mene? Jo, pomagajte ljudi, pomagajte! Ali javit ću u Pančevcu kako se postupa s nama narodnjacima. Boga znate! Da dečemu žurba otiću. To šta ste stali, zar ne znate da je krajnje vreme? Jesi čula? Ovako terati ljude iz kuće, to je već bezobrazno. Šta će vam tek to? To mi se dopada, bud me tera, tud mi ni torbe ne da. Čiča, zar ne razumete srpski, brzo napolje, napolje! Pa praste li zabave za mene, još sa ovakvim oduševljenjem. Brzo, Čiča, napolje, brzo! I još šta će sve još da nas ispadne.
Bože mi prosti, ja od svega ništa ne razumem. Ko da su svi poludili? Ja ne mogu duže ostati u ovoj kući, ja begam iz ove kuće. Mami, pakao, nigde ih nema, pobegoše. Ona moja žena Mara, koju toliko volim, mene sramno ostavi. A šta ti tu radiš? Ništa milosti, gospodine, oma idem. Kuda, valjda za njom, za mojom Da, ženom? gospodine. Znači ti znaš di ona. Govori brzo, govori, ostaš ti zgaziti. Nemojte milosti, gospodine, sve ću kazati. Govori ti gospoja. Di je sad to, ne znam, ali je malo čas ovde bila. Moja žena. Da, i ona je gospodin. Znači nisu pobjegli. Pobegli su baš na ova vrata. A grom i pakao, znači još su tu. Sačekajte malo, nećete mi uteći. Joj, Bože, svi će se poubijati. Pa možda i mene. Šta? U svojoj prvoj mladosti dumrem? Begajmo! Ja, ova mi strana da žuli. Gdje je gospodin govori? Isute te uspješ da imam u ruci. Aj, zdubio ova gospodine. Da, mene da ubije. Brzo, Čiča, za njim! Brzo! Za njim. Kakav je lud, bi mogao da me ubije. Ja! Evo ga, gospodin, s pištoljom! Hvala Bogu. Hvala da se sažijem. Tu ste! Nismo. Sad mi nećete uteći. Di on? Bo to aki da si rekli di on, njegov posljednji čas i kuznu, on mora umreti. Ako ja nisam Neću da se neću da neću da se svetim, di je on? Gostima da umre. Tu si! Tu da. Pa što ja to vidim, pa to je Čiča. Pa Čiča, jeste li to vi? Pa ja da, ali zašto hoćeš da me ubiješ? Ja vas da ubijem, ko vam je to rekao? Pa, znači, ti nećeš da me ubiješ. Kako bi ja vas ubio, onog drugog tražio? Pa kojeg drugog? Onog što je bio s mojom ženom. Ja s tvojom ženom nisam bio. Ti jesi vidjela govori? Da, to je taj gospodin. Znači vi ste taj. Evo, opet hoće da me ubije. O, dragi moj Čičo, ovate da vas zagrlim. A on je dakle držao da sam ja pobegla čak. Ženo, oj da te zagrlim. Odbijte, gospodine. Vi ne sad počinje zaslužujete da vas zagrlim. Ispit. Gdje ste bili noćas? Ja? Sad ću da lažem. I ja. Ženo, tvoje pitanje me sasvim iznenađuje, to ja sam cijele noći u kući bio. Tako? A posljednji dodir? O, molim lepo! Dobro što se u neću O, postaviti. molim lepo, izvolite, pogledati, molim lepo. Ti ja sam u ovoj sobi spavao. Tu je Čiča spavao. Ej, naopako! Ja. Koliko je meni poznato, ja... Da, hoćete da vam kažem celu istinu. Ja sam celu noć proveo u krčmi, ali u lepom društvu. O, dragi moj Čiča, znači vi niste kod kuće spavali. Dakle, moj muž je imao pravo, dragi naš Čiča. Dragi Čiča. A šta ovo treba da znači? Čas me grlite, čas me ljubite, čas hoćete da me ubijete. Ko vas tera? Pa ti. Mara! To mora, zato što sam ovnoć izostao iz kuće, nazivao me Lolom, Beklijom i teram iz kuće. On je čitao moje pismo, sad sam probao. Samo da mi je znati gde je to pismo. Kako pismo? Evo ga, tu je. Čitaj. Sretna nova godina, mnogo leta i života, Joakim Žan Sapun, Berberi, Čiča, povo čestitka, pa danas je nova godina, Čiča. Je li moguće? Pa naravno da je moguće, a vi ste kovertu u kojoj je čestitka bila držali da je pismo. To je li moguće? Jeste, to Berberin ostavi. Ej, Čiča, recite vi meni pravo, jeste vi bili malo nako? To je moguće. Pa to je. Samo ipak mi se čini da je onaj lisak pisance bio, a pošto i moje ime, a i tvoje brate Stevo počinje sa slovom S, to mi se ipak čini da bi se to pismo i tebe moglo čitati. Čujte kako Boga znate! Kako Boga. Dakle, ipak. No, dobro. Nisam ni ja od onih što teraju mak na konac. Čiča, da vas zagrlim i čestitam vam novu godinu. Čestitam. I ja. Zar na novu godinu da umrem? Seoska sam lova, to već svako zna, nema veće love nego što sam ja. Seoska najveća, seoska sam lova ja. Seoska najveća, seoska sam lova ja.
Hajde, ovaj posta. Mirađeva komedija. A što ćemo sada, Bože? Ja ću to predložiti, da predstavljamo njegovog školskog nadzornika. Seoska najveća, seoska sam ja. Seoska najveća, seoska sam ja. Ženo, znaš li šta je novo? Otkud ja znam? U Novome Sadu opet otvaraju novu skupštinu. Kakvu to? Bože moj, kakvu drugu nego učiteljsku. Bože moj čovječe, ti si opet nešto ljutit. A kako da ne budem ljutit? Ko će to da izdrži? Za moji stoji 20 forinta godišnje plate, kako da idem 3 puta mjesečno na skupštinu? Žena, kola ovamo, kola onamo, hotel u Novome Sadu. Ni sam ne znaš kad potrošiš novca, ode plata. Pa dobro čovječe, ne moraš ti ići. A kako ne moram kad moram? Imam ja njima vazda koje šta kazati. Ima i do sabora da se čuje da i kočijaši bolje žive nego srpski učitelj. Pa ne moraš se zbog toga jediti čoveče. A kako da se ne jedi? Hoću da se jedi. To je bar slobodno svakom učitelju. Kad te čovek sluša, mislio bi da je sve istina što govoriš. Ženo, nemoj me dovoditi u jarost. Šta nije istina? Zar nemaš živa primjerka svaki dan pred očima? Zar ne vidiš stranka svaki bogovetni dan? Pa je to pravo. To Bog me nije pravo. Pa da. Sirota moja saveta. Nije pravo jer se tiče saveta. Ja kažem, to će mi jadno dete jednog dana sasvim uvenuti. Hoće da. A zašto da mene? Pa nije Stanko preko sveta, već ovdje. A dokle će to tako trajati? Dokle, šta ja znam, dokle može, dokle konj vuče u taljigama. Pa ne bio se on roditi za učitelja, već za inspektora. Bere cveće i peva. Savete rano, odi gore, dosta imaš cveća. Prepečite sunce. Evo me, mati. A gdje si ti dete moje celo posle podne? Čitala sam novu knjigu od Stanka, Ala je lepa, mati. A kakva mu asna kad opet ne može dobiti mesta? Pa zar on nikad neće dobiti učiteljskog mjesta? A šta ja znam, tako izgleda kad evo već 3. godina kako zaman traži. Pa ako ne dobije mjesto, jer se onda ne može ženiti. Kako je to pitanje od tebe? Vi se otac srdite, oprostite, ali ja sam se zarekla. Zarekla se ti ili ne, ali moraš si dobro upamtiti da Stankova žena nećeš biti sve dotle dok ne dobije mesta. Jesi razumjela? Jesam, otac. Nemoj se služiti, dete moje, sve će to još dobro biti. A jel te, otac, ako vas smijem zapitati, a od koga to zavisi da Stanko dobije mjesto? A od koga drugog nego od školskog nadzornika, ko se tome preporuči? Taj dugo ne čeka. Dobar dan. Zdravo, Stanko. Što si tako snužden? Da nisi bolest? Nisam. Pa da šta ti? A ništa, opet sam izgubio jednu malu nadu. A kakvu to? A danas je na Tarošu došao neki gospodin iz Novog Sada. Kaže da je član Matice, član pozorišta i član šta ti ja znam. Onda? Onda sam mislio da takav čovjek pomaže književnost, pa mu ponudim se. Ja 3 rukopisa na otkup. A šta on? A slegao ramenima i rekao da mu takve stvari ne treba ni zabadavati. Sram ga bilo. A zašto? Zato veli što knjige niko ne kupuje, pa šta da se radi sa knjigama, zapitam ga ja, odgovor mi zavija ih sir. Evo ih, pa neka odsad piše ko hoće, ja više neću. Zavija se sir. Ama nisam ti ja 100 puta kazao, more, okani se tog piskaranja, to ne nosi ništa. A da, ne slušaš ti mene. Ali da je makar zavirio rukopis, već ni da pogleda. E, tako ti i treba. Ali ništa, još samo malo dok dođe nov školski nadzornik, onda se nadam da ćete se vi zauzeti za mene. Ko, ja? A reći ću ja njemu ono što mu još niko nije rekao. Da, razjasnite mu cijelu situaciju, vaše stanje, moje stanje, Savetino stanje. Saveta? I te kako ću mu razjasniti, sve će se okretati. Recite mu, 93. godina kako badava iščekuje. Ne može čovjek da se ženi, jeste mu da sam ja u preparaciju uvijek prvi bio. Najprvi bio sad. Učio po novoj metodi. Po najnovijoj metodi. Da ne pijem. Ni vode da ne kradem. Nije lupiš tako. Jednom reći da je krajnje vrijeme da ja dobijem mesto. I 2 jedno dalje pod Kiriju. Jeste. Ali ko će sve to zapamtiti? Pa zapišite takice. A, ništa. Sve ću ja njemu reći. Vidjet će on ko sam ja i šta sam ja. Samo neka dođe. Neka dođe. Ko to kuca? A, sluga podizat. A to ste vi, gospodine Pisareviću, ko je dobro? Poslao me gospodin Nataros da vam javim da te brzo obučete. Ja sam u novo odeo. I da boravite... Šešir! Dobro, zašto?
i da date. Zvoniti. Jeste, A to smo već čuli. Gospodin, tako da te oma obute u Ja. novo. Zašto? A ja? Ode, evo, je. Gospa Katan ne mora. A ja? Ni gospođa Saveta ne mora da te obute. Ma reci već jednom zašto. I jebote, oma u nas je, evo doti vi Ko? visoko blagorodniku. Ko? Školski nadzornik! I jeste, ja sam svrstio. Preporučujem. Školski nadzor. Tako iznenada. A ja treba da držim govor. Pa nisam ga sastavio, a i decu sam raspustio. Vreme je žetvi. Naopako, sav sam se preznojio kako da ga dočekam, šta da radim. Ženo, jesi li čula? Došao je školski nadzor. Pa nije još došao, tek dolazi. To je ono što će tek doći, a ja nisam pripravan da govorim. Naopako, ženo, to čuješ li? Školski nadzornik. Pa šta si se uzbudio? Šta da radim? Naopako, propao sam. Bravo! Imam ja svog govora koji sam držao pre 10 godina pokojnom Platonu kad je u naše selo dolazio. To će biti sasvim dobro. Sad da ga nađemo. Ajde brzo. Ja naopako da se nije negdje zagubio. Pa da nima. Aha, evo ga. To je moj govor. Sad samo brzo da ga naučim napamet. Visoko blagodarni, blagorodni, visoko Preosvešćenjejši. jeste gospodin episkop. To nemojte episkop, već nadzornik. Imaš pravo. Visoko blagorodni, gospodin školski nadzornik. Vaš dolazak u našu malu sredinu pobuđuje veliku radost u svim srcima. Ženo, brzo, štap, kaput. Ajde, ženo, ajde. Brzo, ajde. Šta stojite? Visoko blagorodni gospodin školski nadzor. Vaš dolazak u našu malu sredinu pobuđuje veliku radost u svim... Ženo, šta ćeš ti? Tada ti obučem prst. A da, imaš pravo. Ne zaboravite da mu kažete da je već treća godina. Evo šta? Kako badava očekujem. Nemojte da zaboravite da kažete za Stanka. Neću. Ja nisam Vaš lupeš. dolazak u našu malu Ni sredinu. tata štatice, znaš. Vaš Nemojte zaboraviti. mali dolazak u naša radosna srca. Neću. Visoko Da blagodarni podurite, episkop. da podurite, tekaju vas, da podurite. I doste i ne zvoni. Ne zvoni! Zvoni ženo na sva zvona! Požurimo! Još nije sviđu. Vaš dolazak u našu malu sredinu. Bože moj, kako sam u strahu. Sva strepim. Čini mi se da od današnjeg dana zavisi sudba moja. Odoše. A otac jednako čita govor. Joj Bože, tako sam nemirna, ne znam šta da počnem. Ajde napravim jednu kitu cveća za Stanka. Ljubila sam crno oko, silno žarko i duboko. Kakav lep glas i lepa devojka. Al crno oko verno nije crno. Neki stranac. Dobar dan, gospođice. Bog vam dao, dobro gospodine. Ja sam 2 put kucao, ali vi niste čuli pa sam tako ušao bez dozvoljenja. Sasvim ste dobro učitelj. Ja tražim učitelja To Petrovića. je moj otac. Tako? A, ima lepu kćer. Molim. Pa gde je on? On je baš ovaj čas, tako reći, otrčao da dočeka školskog nadzornika. Tako? Ako je po volji, pričekati. Zahvaljujem, nemam vremena. A je baš nužno da se s ocem razgovarate. Možda bi mogla i ja. Vi? Može biti. Pa molim, s kim imam čast? I ja sam učitelj iz Srema, putujem svojim rođacima pa sam usput hteo da vidim ovdašnju školu. Pa to vam sve ja mogu pokazati, jer znate, ja sam vam polak učitelj. Da. Ja, ako je otac bolešiv ili ako ode kudgod, uvek ga zamenjujem u školi. Pa boje li vas se đaci? A što da se boje? Tako, onda mora da slabo uči. A vi se varate, lepim se dalje do opera.
Dobro, dobro, pa onda? A kako životari vaš otac? Dobro, on je zadovoljan za sad, a poslije će valjda bolje biti. A kad posle? Pa kad dođe taj novi školski nadzornik. A što će on raditi? Školski nadzornik će onoga koji ne valja zbaciti, a onoga koji valja, onoga će nagraditi. A šta će s vašim ocem činiti? Pa to je naravna stvar da će ga nagraditi. A ako on to ne učini? Onda novi školski nadzornik nije ništa bolje od starog. To jest ne vredi ni lule duvana. A zašto nije valjao stari? Te manite ga se. Nije vredno ni razgovarati o njemu. Ali ipak recite. A vi čujte. Ovdje u selu ima jedan svršen preparant. Zove se Stanko. Vrlo valjan i čestit. U Somboru je svršio i bio prvi sa prevashodstvom. Pa znate li vi šta će to reći prvi sa prevashodstvom? Dobro, dobro, pa onda? Taj mladi učitelj nije lupež, nije kartaš, nije pijanac. Jednom reći o krasan mlad čovjek. I što je najglavnije kod vas dobro upisan. Gospodine, to ne spada na stvar. To je sasvim što god reći. Ovo mi se devojka sve više dopada. Imate pravo, pa šta je dalje s njime? Šta je? Taj mladi učitelj evo već 3. godina kako ne može mjesto da dobije. Pa valjda nije tražio. Nije tražio. Bolje recite nije imao ovoga da se preporuči školskom nadzorniku. Lepa pohvala za nadzornika, pa valjda je bilo bolje od njega. Ne znam, ali sumnjam. Jer mi nije poznato da ikoji učitelj tako lepi knjiga napisao ko Stanko. Oho, a zar je Stanko i knjige pisao? Pa da kako, još kako lepe. Evo vam rukopis. Čitajte pa ćete se i sami uveriti. Smilja me uhvati za ruku i tužnim mi glasom reče: Dimitrije, jedini druže moj, zar hoćeš da me samu na svetu ostaviš? Pogledaj kako lišće žalostno šušti. Ovo moraju dobre stvari biti. Pa kažem ja. Kako potok tužno žubori, kako su ptice od tuge za mnom nesretnicom učutale. Pa zašto nije izdao ove knjige? Pa kad nema novaca. A što ih nije prodao? Pa kad i net niko da kupi. Hoćete možda vi da ih kupite? Ja? A vi da, vrlo su jeftine, a siroma Stanko živi u velikoj nuždi. Ja ću vam zato biti blagodarna. A čime to? Pa daću vam... Evo daću vam ovaj buket cvijeća. Koji je za cijelo drugome namenjen? Pa to je istina, ali ako vi oprostite, izvolite. Tvoja Smilja čeka na tebe, već odavno čeka pun mjesec dana. Dobro, dobro, pregledat ću rukopise. Ova me je devojka sasvim zadobila. Nego kad ste dosad tako uslužni bili, molio bih vas da mi pokažete školu. Vrlo rado, vrlo rado. Ako smem ponuditi... Molim. Na ovu stranu. Pardon. Izvolite. Jesi li zaboravio na mene? Ne, ti se sećaš Smilje. Nema ga! Nigde ga nema. A nigde ga nema. Kažu da je prošao, a ja ga nisam sačekao. Naopako, propao sam, izgubit ću službu. A možda je kod Mataroš oseo pa će tek sad doći. Dođi! Visoko blagorodni, visoko prosvešće. Pa kako se ušeprtlio? A sve viče, ja ću njemu pokazati što mu niko nije kazao, pa neka vidiš ko smo mi učitelji. Jao, koga ja imam. Ali samo da mi je znati gde je. Gde je? Stanko, šta misliš da odemo do Nataroša? Pa da odemo, možda je tamo. Ajdemo, još sve nije izgubljeno. Idemo. Visoko blagodarni, visoko blagorodni, gospodine, vaš dolazak u našu malu... Gdje je? Ta stolice mi pate na nogu. Da nije već otišao. Da nije ljutit. Pa inspektor je došao. Gdje? Pa tu. Ovdje. Kod mene. A da nije u školi pa će tek sad doći. To bi moglo biti. Idemo, još nije doskaj. Vaš dolazak u našu malu sredinu pobuđuje veliku radost u svim srcima. Čitajte samo ono kako je bio u Ameriki. Jeste došli dotle? Pardon. Vrlo dobro, lep čist jezik, pripovetke sasvim prirodne, lako razumljive. A jel te da nije skupo 20 forinata, da probamo iskat malo više? Ako vam je Vidi skupo... se talentovan mlad čovjek. Ako vam je skupo 20 forinata, a ja ću vam dati za 17, ali to je posljednja cijena, ni krajcar jeftinije, jesmo se dogovorili. Jel to? To. Visoko, blagorodni gospodine. To je moj otac. Vaš dolazak u našu malu sredinu pobudio je veliku radost. Morate me govorom pozdraviti, gospodine Petroviću, ja sam vašu školu obišao i za sve se već raspitao. Gospodine Stanko, ja sam vaše rukopise pregledao i vašu molbu saslušao. I mogao sam tom prilikom razumeti od mog izvještača i to na moje veliko nezadovoljstvo da školski nadzornik ne vredi ni lule duvana. Ko je to rekao? Moj izvještač, da se daje podmititi. Naravno, razumem onog nadzornika koji je pre mene bio. Nadam se da se to pod mojom upravom neće ponoviti. Sad mi je lakše. A pošto sam se uverio, gospodine Petroviću, da ste vi čestiti valjan učitelj, to vam opričam da ću se kod vaše opštine ozbiljno zauzeti da se vaša plata 2 puta toliko povisi.
Što se pak vas tiče, gospodine Stanko, ja vaše rukopise otkupljujem svaki po 50 forinaca. 50 forinaca! A pošto sam opunomoćen od Novosadske opštine da je nađem valjanog učitelja i pošto sam takvog u vama našao, ja vas evo proglašujem za učitelja Novosadske osnovne škole. Kako da vam blagodarim? No, jeste li zadovoljni sa mnom? Ne samo ja, već i celo naše srpstvo. Dobro, ali moje cveće. Izvolite, od sveg srca. Vama je bilo namenjeno. A sada, gospodine Petroviću, još bih jedno želeo. Samo zapovedajte, gospodine. Da što pre svatovi budu i da i mene u svatove pozovete. Pa to je i naša želja. Živo školski nazornik! Čuvajte se ogarave ljudi, čuvajte se ogarave ljudi. Karva se često noću budi, karva se često noću budi. Ali glava ništa nije bolja, ali glava ništa nije bolja. Joj zvoru te dolazi bolja, joj zvoru te dolazi bolja. Karamušo, a sam te zavolao, karamušo, a sam te zavolao. Mal se nisam dok te se razbolao, mal se nisam dok te se razbolao. Ženo moja, ne budi ljubomorna, ženo moja, ne budi ljubomorna. Tebe volim, drugo ići mora, tebe volim, drugo ići mora. Malo moja veza čude žicom, malo moja veza čude žicom. A ste voliš mi sa drugim licom, a ste voliš mi sa drugim licom. Moje male noge kovu zeca, djeca neka biće brza deca, neka biće brza deca. Nakaze li nakazne. Sluga biti. Pa to ti je 100 puta gore nek biti gospodar. Evo, na primjer, lečnik. On nije ništa drugo nego sluga svojih bolesnika. Gospodar spava, gospoda spava, a gospodica po svoj prilici ako ne piše ljubavna pisma takođe spava. Dakle ćeš i ti, Jovane, malo dremnuti. Krasna stvar su ovake fotelje, mora da su i sluge izmislile. A sad, zbogom svete, ja se s tobom praštam, ali na kratko, dok lečnik ne zazvoni. Jovan je to po svome običaju opet u pratoljevom šlafroku i u fotelju. Sasvim dobro, neću ga još buditi. Prvo da vidimo šta Milan piše. Slatka moja Evice, ja ću doći tačno u 6 sahata, ako želiš da dođem pre, a ti mi javi. Kako stoji sa našim stvarima? Hoće li naša ljubav još dugo ostati nesnosna tajna? Ah, jedva čekam da celom svetu kažem da te neizmjerno ljubim. Tvoj Milan, dragi moj Milan, kako me voli, kako je nestrpljiv. A zar ja nisam? A kad me brat zapita šta mi je, ja mu onda kažem da me boli glava, on me onda po sahata savjetuje da se čuvam od promaje i da mi neke pilule koje moram da gutam ni kriva ni dužna. Do sada sam zbog Milana već 127 pilula progutala. Toliko žrtava valjda nije prinela ni Julija svom Romeu. Ali brzo da mu odgovorimo. Dragi moj, tvoje sam pismo primila i poljubila. Veliš da ćeš doći u 6 sahata, a ako želim pre da ti javim. Dakako, što pre to bolje. Moji još ništa ne znaju, zato naša ljubav još mora ostati nesnosna tajna. Čuvaj se, molim te, da se kako ne odaš. Skorim doviđenja, tvoja Evica. Tako.
Pismo je gotovo. A sad još samo da probudimo postion da muram. Jovane! Jovane more! Ma ustani kad ti vičem. To ostavite me, ne dirajte me. Ostavite vašu molbu, ja ću već vidjeti. Kakvu molbu, Jovane, leštino jedna, ma zar ti još spavaš? Ja bož sačuj kako bi ja spavao. Ovo ćeš pismo predati gospodinu Milanu, jesi razumeo? Razumem, kaži mi ja da mi spavala. Ali onako da niko ne vidi, znaš? Razumem. Evo ti, ali odmah da si predao, stvar je vrlo žurna. Razumem. Oho, cena je jako pala. Kod prvog pisma bila je mnogo veća poštarina. Kaka poštarina, taka pošta. Nego, idem ja još malo da dremnem, a pismo valjda nećeš koji da se malo zagreje u mom džepu. Gde sam ono stao? Da. Jovane! Lečnik. Jovane! Evo me, evo! Ta Jovane, zar si ti gluv, moram li ja 10 puta vikati? Šta si stao? Gdje je moj šlafrok? Evo, izvolite. I odlazi. Sljedeći put budi tačniji ako misliš mene slušiti. Ma slušćeš i ti mene kad se ja razbolim. Baš lepo ovako malo spati posle ručka. Moja žena sigurno još spava. Idem je probuditi. Servus Vaso! Servus, Lazo. Ko je dobro? A gdje sedi, nego hoćeš jednu cigaru? Neću ništa, nemam vremena. Došao sam samo da vam javim da će moja žena doći k vama posle podne kao što... To će se moja Marija raditi. Imam nešto razgovarati s tobom. Je li što ozbiljno? Sasvim ozbiljno, to jest nije baš tako ozbiljno, ali ipak dosta ozbiljno. Lepo, ako te razumijem, nek sam huj. Slušaj, doktore, jesmo li ovdje sami? Sasvim sami, Pinček je otišao u drugu sobu. Tebi je uvijek do ludorija. Slušaj, doktore, nešto bih te molio. Znam već šta je. Izgubio si na farmu, pa treba da ti uzamem novac. Ni nalik. Onda na šlager? Pa kažem ti, ni nalik, sasvim je nešto drugo. Pa onda ne znam šta je. A, da sam je slušao, već bi odavno znao. Ti govori čovječ. Dakle, slušaj. Ti znaš da sam ja još kao neoženjen Dakle, imao jedno malo ljubavno poznanstvo sa gospođom Evicom. Hoćeš da rekneš da si vodio ljubav? Pa ljubav poznanstvo kako se uzme. Dakle, to je bilo još pre 3 mjeseca. Meni Evica je Daredi pisala. To je onda još i moglo biti. Sad tako što ne ide, sad sam oženjen. A potom čini mi se da je njen muž nešto primetio. Jednom rečju sad prestaje razgovor. Pa ti počneš to drugo. Da ne mislim ja na naš razgovor. Gdje sam ono stao? Pa pitao si me jesmo li Da, sami. znam već. I ono kad sam bio na muziki, ovamo i onamo, u četvorku reče mi Evica. Gospodine Dražić, vi biste me Da, jako obavezali. gospodine Dražiću, vi biste me jako Rekao si obavezali. ti. Kada biste mi moje pismo vratili, ne. Ako možete, onako po pošti, jer moj muž od tog vremena sva moja pisma otvara. Mislio sam od tog doba kako to da učinim dok se najposlije nisam setio tebe. Ti si njen kućevni lešnik. Tako sam sretan. Evo ga, to je to pismo. Ja te molim kao svog prijatelja da ga predaš gospođi Evici. Kad otićeš njoj, sad ti ćeš je lepo šta ćeš je kazati? Kazat ću, evo, gospodin Dražić šilje vaš ljubavno. Ne, nipošto. Kazat ćeš je da je šaljem obligacije iz njene parnice. Dakle, molim te lepo, nemoj da zaboraviš. Ja sada idem, ali ću docnije doći, dotle će već moja ženica biti ovdje. Ne staraj se. Hvala ti, prijatelju! No, ja ti u podobnom slučaju stojim na usluzi. Hvala lepo. No, mi se muški već razumemo, a sad s Bogom, samo pazi da ništa ne primeti moja ženica. Da ne staraj se, čovječe. Hoću da ga pročitam? Nisam ljubopitan, znam napamet ove šablone, nego da ga zapečatim. Nazdravlja spavanja, gospodine mužu, jesmo se naspavali? Moj žena. Nešto turi u džepu. Ženice draga, jesi li to ti? Mužu, drage, šta bi ti radiš? Ko? Ja, baš ništa. Krije nešto od mene. Sav sam se ušapetio. A što ti gori sveća? Sveća? Gde gori sveća? Baš smiješno kad u bela dana gore sveća. A da nisi pečatio pismo? Ko? Ja? Bože me sačuvaj. Palio sam cigaru. Cigaru? Pa da. Pa ti ne pušiš. Ne pušim. Na to sam sasvim zaboravio. A da što si sveću palio? Sveću, šta sad da kažem? A da, sveću sam palio zato jer sam htio da vidim da li goru dobro. Jer su sveće sad tako rđave da je to strašno je pomislim. Nije ništa istina. Jedva sam se izvukao. Ja moram doznati šta je u stvari. A nije niko danas bio kod tebe? Niko na ovom svijetu.
Pa da, bio je Dražić. Poslala ga njegova žena da nam javi da će malo navratiti posle podne. Baš lep muž taj siroma Laza. A šta ti tako smešno na njemu? Pa zar ne vidiš kako ga žena drži pod papučom? To je znak da svoju ženu voli. Hoćeš valjda da kažeš da je tebe ne volim? To nisam rekla, ali tek. Šta je to, ali tek? Ništa da ti njavim. Da vidim, hoću li pogoditi? Treba li nova haljina? Ne treba. A nov šešir? Ne treba. Bi li išla na muziku? Pa ne bi. A dok nam šta je? Ništa. Kazala sam da nije ništa, ali tek bih voljela. Šta to? Da nisi Šta? lečnik. A tako, a zašto to? Zato što lečnik ide da leči. Pa da šta bi ti htjela da lečnik radi? Ide svakog da leči. Pa da koga bi ti htjela da lečnik leči? A ja bih htjela samo muške da leči. A tako, sad znamo gdje boli. Draga Marija, pogledaj me u oči i reci, jesi li ti ljubomorna? Ne, nisam i nikad neću biti. Onda je sve u redu, još samo da zapečatim. Gospodin traži da odmah dođe. Ko bolestan? Jedna gospođa. Kako se zove? Ne znam, nije Evo rekao. me odmah, Marija, dodaj me kapu šešir, tačno. Ne, sam ću. Zašto nisi pitao kako se zove? Uvijek treba da pitaš kako se zove. Razumijem, gospođa. Opet je ženska mola da se razboli i nikad muški. I svako zove njega kao da nema drugi doktor u Varoši. Zbogom, dete moj. Ajmo. 3 jabuke i pola, dođi diko na konak. Samo da mi je znati šta je turio u džep. Da ću tebi belo pismo, svadili se nismo. Da ću... Pa uostalom, zašto ne bi znala? Pa nisam ni ja njegova žena. Jedno pismo i to bez adrese. Šta li to može biti? Jaj. Dragi moj, tvoje sam pismo primila i poljubila. Veliš da ćeš doći u 6 sahata, a ako želim predati javim. Dakako, što pre to bolje. Moji još ništa ne znaju, zato naša ljubav mora ostati nesnosna tajna. Čuvaj se, molim te da se kako ne odaš. Skorim doviđenja, tvoja Evica. Pa ovo je ljubavno pismo od Evice na njega, moga muža. Moj muž dakle mene vara. Moj muž s drugom ljubav provodi. Joj, pa ja to ne mogu preživjeti. Pa to je smrtni udar za mene. Dobar dan, Marija, već sam 2 puta kucala pa mi se niko ne javi. Šta vidim sveću? Gospode Bože, Marija, oče naš iže, jesi na nebesi. Marija, šta ti je? Ja sam tako nesretna. Ti nesretna, zašto? Zašto? Zato što su muški izdajice, zlikovci, nevernici, nisu vredni da žive. Koji muški, valjda nisu svi? Pa šta ti ja znam za druge, ja znam samo za svoga muža. Tvoj muž neveran, to ne može biti. Ne može? Ne veruješ? Evo čitaj, moj muž stoji u ljubavnoj korespondenciji sa Evicom, pa to je sramno. Nečuveno. Mene izdati. Tako lepo ženi. I drugu voleti. Tako matoru vesnu. A ovako se pretvarati da me ljubi. I ti si mu sirotica verovala. Neću više da znam za njega. Treba da se rastaviš. Ti se smeješ? Draga Marija, oprosti mi što se smijem, ali moram se smeti kad te vidim tako žalosno zbog jedne malenkosti. Malenkost, to je za tebe malenkost kad moj muž drugom ljubav provodi. To je samo znak da njegovom srcu ima mjesta za 2. Moram reći da me tvoje reči baš nisu utešile. Utešit ćete kad malo použinamo. Da ti nemaš sada želju za što drugo? Imaš pravo. Ja sam na kafu sasvim zaboravila. Žan! Žan, donesi kafu. Tako? Ko bi se jedio na muški? Nisu vredi da čovjek zbog njih pokvari apetit. Pa onda što se mi više jedimo, to se oni bolje smeju. Kad ih čovjek pogleda, mislio bi da su sve ženske očarali. A ono ni sa jednom ne mogu da izađu na kraj. Pa onda da se još jedimo. Oho, slatka moja, još će se načekati da se ja razjedim. Marija, hoćeš ti malo šećera? Ma neću ništa. A gle, moja ženica već je ovdje. To je tvoj muž. Dobar dan, milostivanje. O, dobar dan. Nemojte, to ću ja, molim vas. A Vasa nije kod kuće. On ima vrlo važna posla. Jedna se gospa nasmrt razbolela. Vi to tako rekoste kao da ništa ne verujete. Ja u sve verujem, mene je vrlo lako ubediti. Vi mi, gospa, izgledate razdraženo. Smijem li zapitati za uzrok? Malenkost, jedno ljubavno pismo. Ljubavno pismo, šta čujem u zavčas?
Marija našla jedno ljubavno pismo. Jeza mi prolazi. Gde si ga, bogati, našla? U šlafroku svoga muža. Sad me već hvata groznica, nema sumnje da je to moje pismo. Predstavi sebi neka gospođa Evica. Nikad nisam čuo za to ime. Kako hladnokrvno govori, pomislio bi čovjek da ništa ne zna. O, žensko. Bacila se u ljubavnu korespondenciju sa gospodinom. Ja, sad će se svaliti grom. Po svoj prilici da je gospodin Vidić korespondovao sa gospođom Evicom. O, za celo. Pa oni drže da je Vidić. Vi se smijete? Smeješ? Ko Bože sačuvaj. Stvar baš nije ni malo smiješna. Moj muž ne mari za mene. Jeste, Bekrija je. Nevernike. Lola milostiva, ja mu svoje prijateljstvo otkazujem, mogao bi me još i pokvariti. Tako ga osuđivati zbog jedne A malenkosti. ženo, jako mislim. Nema tu šta ali. Nisi niti ništa bolji, svi ste vi muški isti. Iz tebe, Marija, govori ljubomora, a iz tebe zavist. Eto, to je sve. Treba biti hladnokrvan kao ja. Ali, evo ide neko. Ide, to je on. Sve će biti komedija. Ženo, da mi idemo kući. Znaš kako je kućevni klub? Ostanite, molim. Ne dolazi obzir, on trenutku svako prisustvuje neku ženu. Ostanite da budete svedok moje nesreće i njegove A lažne šta mi ljubavi. ostanemo kad nas moli? Lazo, sad si kandadolija. Dobar dan, izvinite, nešto nisam kod kuće bio, ali dužnost je pre svega. O, Dužnost zdravo, je pre Lazo, svega se svoju odavno ženu stigli. ljubiti. Dosta sam ranosti. A moja ženica, šta mi ona radi? Kako je sladak, zmije jedna do stote, ovo to je već suviše. Počinje sevati. Ti misliš da mi ništa ne znamo? Šta znate? Dakle, da vam ja kažem, tajna sa ljubavnim pismom od gospođe Evice otkrivena je. Ženo, idemo Ti se kući. smeješ? Pa da, istina je sasvim. Ženo, hajdemo kući. Takve se stvari ne drže u šlaku. Da, Hajdemo dobro. kući. Dragi prijatelji, Ženo! oprosti, moja je zaboravnost svemu kriva. Ja ti nemam šta opraštati. Šta zabole, čoveče, zašto kriješ kad se već sve znaš, čoveče? Nisi li ti danas bio kod Ženo, mene? kažem. Nisi li mi ti doneo ono nesretno pismo da Kako predam pismo? gospođi Ja ne znam, Evici? bre, ni za kako Jer pismo. nećeš više da imaš veze s njom. To dakle nije tvoje pismo? Pa da, kako da I nije? to je pismo moga muža. Pa da, kako da I jeste? ti si dakle trebao samo da ga Pa zapečatiš. da, kako? Da ste ga zaboravili u šlafroku? Pa da, ja sam trebao samo da ga zapečatim i na to najde moja žena, ja ga turim u desni džep od šlafroka. Slatki moj Vaso, kako sam nepravedna bila. Bila ušla u tebe! Gospode, tvoje ruke predaj svoje duhe. Govori petice! Sofija, Sofija, Hvala mi crna kukavice! Sofija, smiri se. Sofija. Ko bi se jedio na muške, Sofija? Pa nisu vredi da čovjek zbog njih pokvari apetit. Pa onda što se mi više jedimo, to se oni više smeju. Nije li tako, draga Sofija? Sad takvima se rekao! Počinje ispit! Govori! Govori, ko je ta Evica? Evica! Nikad nisam čuo za to ime. Jesi ti možda Vasa, brate? Tebe, ja pitam tebe! Odakle ti to pismo? Odakle meni to pismo? Sasvim se dobro sjećam, ja sam to pismo našao. Našao, gde si ga našao? Našao sam ga kad sam išao Vasi, da me javim da ćeš doći što sam učinio. Neka kaže Vasa! Tebe, ja pitam tebe, gde si pismo našao? Gde sam ja to pismo našao? Da, sasvim se dobro sjećam, to pismo sam ja našao tu. Tu? Tu. U ovoj sobi? U ovoj sobi. To dakle, nije tvoje pismo. Tamam, posla, samo bi mi još to trebalo, to je ureda za mene. A otkuda pismo u šlafroku da se nađe? Otuda što ga je Vasa ušla fakturio. A otkud pismo gospodinu Vidiću? Otuda što sam ga ja predao gospodinu Vidiću. A zašto baš njemu? Zato što se njega tiče. Mene? Oho, Vaso! Pa, Vaso, to jest ne toliko njega koliko on... A ko je ono potpisano pismo? Pismo je potpisana Evica. Dakle se Evice tiče. Evice? Krasna misao. Pojmite li sad celu stvar. Ja sam našao jedno pismo ovdje u sobi. Pismo ljubavno. Potpisana Evica. Brat joj je najbliži. Lazo! Vaso, komedija, škandal, plač, suze. Eto kako se pismo našlo u šlafroku. Dragi moj Hvala Lazo, Bogu kako sam se izvukao. oprosti mi, da kako mogla sam se sjetiti, ali ko bi rekao Evica? Hoćeš da mi oprostiš, molim te. Upravo ne bi trebao, ja sam tako dobar čovjek da ne mogu na tebe da slijedim. Evica da piše ljubavno pismo, pa to ne može biti. Uostalom možemo je pozvati pa ćemo je pitati. Ne li pošto mlada nevina devojka pred nama da se ispovede, ja to ne mogu dopustiti. Samo bi mi još to trebalo. Evo je Ženo, idemo kući. naručena. Klanjam se, ljubim ruku
ruke milostiva, nisam ni znala da ste ovdje, inače bi ranije ostavila posao. Još uvijek si dosta rano došla, Evice. To mi je milo jer je to znak da će ti duže ostati. Vi se varate, gospođice, jer mi upravo idemo kući. Nije mi tako ženice dan. Ne, to zavisi od Evice. Od mene to ćete onda još dugo ovdje ostati. Što se nas radi? Kako ko zna, draga snahu, pa ja znam jer mi je društvo milostive gospe svakde prijatno bilo. Evice, draga, šta ti je još prijatno? Bože, pa ima toliko prijatnih stvari da je teško sve i nabrojati. Na primer, ljubav. Pa za ljubav baš ne znam da li je prijatno, šta će to da znači? Rekla bi da znaš, Evice, pogledaj me u oči, reci mi iskreno, jesam te kad god u tvom veku pisala pismo? Pismo? A pa pismo, pa da, bratu, kad sam bila u vaspitalištu, pa onda učiteljki, kad sam čestitala Ma novu godinu. ne to, onako drugo pismo. Drugo sva Da, strepe. što nam kažu ljubavno pismo. Naprimjer, Evice, evo ovo pismo. Propala sam. Ti ćutiš, ništa ne govoriš. To pismo istina, ja sam pisala, draga snaho, ali samo onako radi vežbanja stilizacije, jer je naša učiteljka rekla da se uvijek valja vežbati u pisanju pisama, pa sam ja to vežbala. Šta je sad opala, priznaje? Sad već nisam dosta pametan. To dakle nisi nikom pisala. Nikom nisam pisala. I nisi ni u kog zaljubila. Bože, sačuvaj. I niko u tebe. Taman. Evo, odmah ćemo vidjeti. Dragi moj, tvoje sam pismo primila i poljubila, veliš da ćeš doći i tako dalje i tako dalje. Zato naša ljubav. Ovo se pismo kao što se čini izgubilo. Nije se ništa javilo i po tome će se doći u 6 sakata. Još fale samo 2 minuta pa će biti tačno 6. Ako niko ne dođe, Evica, onda ti imaš pravo. Ali ako naprotiv neko, 1, 2, 3, 4, 5, 6! Ja sam ponizan. Svi se smeju, a Evica plače. Šta će to da znači? Oprostite moju smelost, prošavši slučajno pored kuće čujem sladak smejce. Slučajno? Na koji trenutak? Da, slučajno. Ali vi, gospođice, vi se kanda ne smejete? Smije mi pitati za uzrok? Oprostite, ja nisam u stanju da si rastumačim šta može biti uzrok celom ovom pojavu. Dragi moj Milane, celom pojavu je uzrok jedno pisamce, koje se slučajno izgubilo, a koje se slučajno i našlo. Naš pisamce! Oprostite gospodin, ja sam izgubio jedno pismo pa ga evo tražim. Pismo? Što da, pismo koje sam dobio da predam gospodinu Milanu, rad koga neću reći. Sve se zna. Pa onda sam to pismo baš dobio kad sam spavao u fotelji. U fotelji? Da, oprostite gospod, ja uvijek kad spavam u fotelju, onda obučim gospodinu šlofrok. Šlofrok? Da ne izgužvam liberije. A, tako, sad je dakle sve jasno. Sad i ja sve razumem. Slatki moj Vaso, šala je dobro smišljena. A i ti razumeš da se pretvaraš? Nadam se, ženo, da mi više nećeš vizitirati šlafrok. Nikad više. A ti ga daj vam. Evo, odmah. Evo izvoli. Hulja bio, ako od cele stvari išta razumem, jer ja se dobro sjećam da sam tvoje pismo turio baš u desni džep od šlafroka. Pa evo, Čuti ako znaš da je Bog! Možete slobodno. Nećete nas lako prevariti. onda je sve u redu. Tako, a šta ćemo sa osuđenima? Njih dvoje će se uzeti, jer to mora biti na kraju svake šaljive igre. Tako je, uzet će se. Čuvek je da ste htjela bi da znam. Na sve strane glas razmeste, hoću da sudam. I moja mi veli nana, nemoj ceri gubi dana, već gledaj kome da ti dam. I moja mi veli nana, nemoj ceri gubi dana, već gledaj kome da ti dam. Manje pite vinca rumena, treba da se oženite dok je vremena. Kad primite svoje plate, vi do zore peknerijate, dok traje vinca rumena. Kad primite svoje plate, vi do zore peknerijate, dok traje vinca rumena. Jedan iznenadan potres malo me je izbunio. Da, gospodo.
jer mi je moja slatka malčika njenu ruku obećala. Istina! Istina! Isto tako imam i ja čast predstaviti gospodina Štanciku kao zaručnika naše Milice. Troje, gospodu, troje! Treći par su gospodin Branko i moja sestra Saveta. Malčine, te sve moraš da kažeš. I tako se sve srećno završilo. Da li uvek tako biva? Ja sam birala i našla sam para, ali na pozornici. U životu se ipak češće događa da izbirač naiđe na otirač. Tamo lica svira, ovo si poveze, tu smo